saznajte istinu o crnoj vlaškoj magiji. Je li ovo sad crna magija? Pa jest. Jest. To je crna magija da te lećeš, a bela nađeš i dugo doćeš, vraćari. Ali tako ne radu niko. Šta radim ja, ne radu niko. Stave magijski energijom tumore u mozgu moje ćerke. To treba da bude kažnjivo, treba da se svi kazne magovi satanisti. Evo lutka, vidi, to za ubijenje sudije i advokati. Zašto je masovni ubica iz Jabukovca ubio 9 komšija? Šta je Nikola Radosavljević u specijalnoj zatvorskoj bolnici otkrio pred našim kamerama? To je lično bila crna magija. Žao mi. Žao mi, dođe mi da plaćem kad za ovi ljudi šta sam ubio. Ni krivni, ni dužni. Postoje crna magija. Pa u šta mi vedemo, šta smo mi? Jesu mi ljudi, jesu stoka, šta? Nema nikoga. Dokumentarni film Mag i ja.